Isisaj to bre sve što zapušavaš. Da obrišemo, da obrišemo. Poštovano veče, dobri gledaci, dobro došli u moj novi... Smrša si, ne tripuj se. Polje biceps. Kunem se njegov biceps. Molim? Kunem se tvoj biceps. A, večeras snimamo... Da li si ikada challenge? Ali, se ne valjanem pitanjima. Da li ste spremni? Da, počne. Da, sa nama Tamara! Je! Opet, ako ćete vidjeti njen Instagram i odvajte do kraja, gledajte, lajkujte, brzo gledajte i lajkujte. I ostalo sve. Tako je. Da li si ikada poslala nekome seksi selfie? Naravno, da. A šta ćeš ti da odgovoriš? Ali ovo samo mene pitanje, ili šta? Da, i reče, ako ne želimo da odgovorimo na pitanje, moramo da pohasamo limun, a svi znate koliko je gadno hasati limun. Ako nešto iscuri, šteta, morat ćemo da obrišemo. Ali dobro, u svakom slučaju, poslala si nekom, a? Jes, da, ti? A skačiš meni? Pa tebi i šaljem. Ja sam. I ti si? Pa videla si. Pa jes. Dobro, to je lako pitanje, iskreno. Dobro. Da li si ikad bila onako... Da li si igrala sa šlagom, ako me razumeš? Da li si ga stavljala na mesta na koje šlag obišu? Nisam stigla još. Znači, to treba da probam. Mm-hmm. A ti? Nisam, nija. Taman, ono, nova iskustva, sviđa mi se. Da li si ikad izlazila sa... Bila u vezi sa više od jedne osobe? Ajde sad... Aj, jedi limun! Zagrizi, možeš da zagrizaš. Da ga isicaš. No, bavit ću se. Pa to je jedino vreme kad će nas udaviš. Nije to jedino čega. Bro, si ga isisala. Što si debila? Aha. I od toga ti su zid. Okej. Dobro, okej. Okay. A vi pitanje odgovorite. Ja nisam. Pa nisi stigao. Ne, ja sam baš protiv varanja. Ja, ono, sam u fazonu, ako sam sa jednom devojkom, sa mom bebom, ja ne varam, ja sam samo sa njom. Nema, nijedna druga ne postoji za mnom. Nija. Dobra. Da li si ikada bila u sexy shop? Yes. Šta si kupila? To nije pitanje. A ne, a to može bude sledeće pitanje. Ne može. Ne, a? A vi, da li ste vi bili? A šta će mi to pored tebe srce? Da li sam ja bio, nisam bio nikad u sexy shopu, nikad nisam imao onako ideju da odem tamo da kupim nešto nekome. Meni nikad nije trebalo ništa dande, uvijek si imao tebe, tako da. Da li si ikada bila prijatelj sa povlasticama, to je znači samo se karate, ili ti jebete ako hoćete da budemo formalniji malo. Znači imaš drugara s kojim nisi u vezi, ali se futite. Ja treba da govorim. Da, ti treba da govorim. Jesam. Samo to? Šta? Kako možeš bez emocije? Ali dobro, uvijek prerastu u emociji. Mora ne uvijek neko da zajebe. Izvini što sam te poljubio. A ti? Ja? Ne, zapravo. Da li si ikad imala seksualni odnos ili... zajebala? U javnosti? Pred ljudima ili na javnom mjestu? Ne, na javnom mjestu, šta pred ljudima, pretpostavljam da nisi. nisam. Ali ovaj... na javnom mjestu. Da nije kod kuće. Kisela, isisaj to bre sve što zapušavaš. Šta je to, ostati pola limuna? Ženo, ajde, njam. Hektore, njam. Da obrišemo, da obrišemo. Okej, okay. Nisam ovo uspjela da pojedem. Pa, nije to jedina stvar koju nije nisi uspjela da pojedeš. Ajde, odgovori Dem. Odgovori. Ja jesam. Šta?
imao seks na javnom mjestu. Mm, gde? Kako se ja šmeke. U, a nije to pitanje, nije fora kažem. Ne, u... Evo da, tebi ću reći. U školskom dvorištu. Da li si ikad gledala nekoga dok se tušira? Ne, valjda. A si dečko računa? Ne, ne, kao da ono... Da kriješ? Ne, ne, ne. Nisam ni ja. Nisam imao priliku, zapravo, gledao bih sigurno, evo sad, ja vam kažem otvoreno, da bi dođe neka riba kao što je Tamara i da uzme se tušira onako gola. Znaš kako bih gledao? Uzeo bih da snimam telefonom, kamerom i još bih stavio ovako dvogled da bolje vidim. Ako zaradiš neke pare od toga, molim te onom pola meni. Može. A i rekao, ovo je bre kompromis, žena od sačinjena od kompromisa, bre. Bravo, bre, bravo, bre. Hvala, hvala. Da li si ikad sanjala nekoga ko ti se sviđa? Da. Znači, ne sanjate, izlazim ti iz glave. Svako neće sanjati. Sanjaš me non stop, da. Da, da. Ali si nevaljalo sanjala, ne? E, to nije pitanje. A ja ti sad postavljam evo, drugo, pol pitanje. Ne, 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 ti odgovori. I odgovorit ću ja. Ja sam sanjala nekoga ko mi se sviđa. A sad ti, da li si sanjala nekoga nevaljalo? Znači, ono, bilo je bengje, bangje u snu. Jesam, dobro, da, jesam. Jesi, a? Oči opet mene. Opet mene, sanj... samo tebe sanjam, samo mi snove dolazi. Oko moje, to je baš lepo. Ja sam sanjao, znači ono kad spavaš i probudiš se, ovako prangija, bano kao utirate, ovako tvrdo, ne može, tučeš ga ako udaraš ga, ba, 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 a on neće se spustiti ako stoji pravo, neće vam mrda. Kakve probleme, ne znaš ti naše muške probleme. Ne znam, ne znam. I onda odem u WC, hoću da piškim pa ga držim ovako, razumeš? I onda moram ovako da ga stavim u WC šolju i da... Ne laži publiku, bre! Ne lažim publiku. Ajde, bre. Svi znaju da imam prangio. Da li si se ikad ložila na nastavnika? Jesam. Da, da, imali smo ne... faksu jednog dobrog. Ja se dan danas ložim na jednu moju profesor. Ja? Nadam se da ona ne gleda i vide. Znaš kakva bomba, brate. Bomba i po, znači on je nezamislivo dobro. Znaš si, vi će pomisliti da smo mi zajedno. A nismo, šta? Pa neću ubacim, ovo ti sad pričam van kamere. Znaš li da ono pomisliti da smo mi zajedno? Oooo! Ove, ja, dobra si, dobra si. Da li si ikad imao full body massage? Hm? Ne. Ne? A od strane koga? Da li... Pa ne, od strane maserke prave profi. A prave profi da mi i završi srećno. Pa da, happy end. Ne. Nije. Nije, hoćeš da dobiješ jednu full body massage. Ne. Počnite, počnite. Da li si ikada snimila nevaljali video? A treba opet kao da pornić. Svoj, kućni, domaći. Ja nisam. Dobra, dobra. Ja sam držao kameru. Ali kao, ja da li sam snimao? Nisam. Mislim, ja, vrati koji živim pred kamerom, nisam tako nešto snimio. Pa, vidit ću. Daj si ikada usrala u gaću. Pa, verovatko beba, ali ovako odrasla nisam. Ja sećam kad sam bio mali u vrtiću, jedno mi se desilo, baš ono nisam mogao se suzdržim, znaš. I brate, bio sam baš mali klinac. I ja trčim čekaj, to je bilo... Kad sam baš bio mali, sećam se da sam se onako malo sam usrao gaće, sve su bile govnjive skroz, ako fuj. A jedno sam došao ovako trčao, ja pa da, trčao ako bolam stomak da kakim i trčim, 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 uleći, otvaram vrata od kupatila, uzim kupatilo i u tom trenutku. Ja, gdje me nađe se toga zeti? Kakva gadnost, brate mili, ono, da li si ikada samo stala ovako gola ispred ogledala i gledala se? Svaki dan. Da, a to jest istina, da. Pa da. I ja. Nisam go, realno, ono, zato što imam malo gledalo, ali... Ti ovdje, pa da, ali ne, mislim, nemam...
okej, okay, brate, prođem pored gledala ga, a kad šetam bez majice, pogleda se, brat, malo da vidi da, da, i kako ide napred. Kako a ide mi napred, što vežbamo, mi smo bolesni, znaš ono stanje? Da, non stop se gledamo, da, non stop se gledamo, bukvalno. To bi bilo to za večera, se rada ste uživali, lajkati klip ako se ide, ako nije, zapravo tamo na Instagramu, at Tamara V. Vulović. Krajbujte se da postavite član unuka najjače institucije na Balkanu, aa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